prošle godine je bila uspešna i dobra što se tiče upisa prvaka, ova godina je još bolje i nadam se da će narednih godina taj trend rasti. Zainteresovanost učenika za gimnaziju, jer gimnazija kao tip škole je nešto drugo u odnosu na srednje stručne škole. Mi smo ove godine upisali 5 odeljenja, u društveno-jezičkom smeru odmah je popunjeno u prvom krugu 30 učenika, u klasičnom prirodno-matematičkom takođe 30 učenika, a IT odeljenje prvi put od kako postoji 20 učenika, koliko je i maksimum, i to nas posebno raduje, zato što mi smo poslednjih godina primetili da je raste ta zainteresovanost učenika za specijalizovano odeljenje za računarske i informatičke sposobnosti, a evo sada se pokazalo da je maksimum, znači dece upisao ovo odeljenje. Računam da je to zbog dobre promocije škole, zbog dobrog rada profesora koji predaju informatičke predmete, ali takođe i zbog toga što smo školu u poslednjih godinu dana opremili računarskom opremom, u smislu da su tri učionice opremljene novim računarima, savremenim računarima i pratećom opremom, i naravno to se čulo i naša škola kontinuirano radi na opremenju savremenim učilima i prosto to negde moraju da prepoznaju i naši budući učenici. To me takođe raduje. Odeljenju za učenike sa posebnim sposobnostima za scenske i audio-vizualne umetnosti od 20 učenika, koliko maksimum treba da ima to odeljenje, 18 je upisalo. I bilingualno odeljenje, 18 učenika od 30, to je srpsko-francuska nastava, odeljenje prirodno-matematičkog smera. Još da kažem za ova specijalizovana odeljenja i za bilingualno, zapravo da podsjetim naše sugrađane da su to odeljenje za koje se polaže prijemni ispit, i osmaci su polagali, zainteresovani osmaci su polagali u maju prijemni ispit za ovo odeljenje. Mi smo već tada negde znali da će biti odeljenja popunjena, zato što smo imali za bilingualno odeljenje zainteresovanih, odnosno zainteresovanih 30 učenika, 25 od njih je položilo prijemni ispit, a eto 18 od njih je kao prvu želju stavilo bilingualno odeljenje i prošlo. A što se tiče ovih specijalizovanih odeljenja za audiovizualne i scenske umetnosti i za IT, tu je skoro duplo bilo dece zainteresovanih, a 32 i u jednom i drugom odeljenju je polagalo prijemni ispit. Eto, vidite, IT se popunio sa 20, a u ovom umetničkom odeljenju, kako ga deca popularno zovu, imamo 18 od 20. I mislim da je i kod bilingualnog i kod ovog odeljenja umetničkog, mislim da se jedan deo dece prelio na društveno-jezički smer kada je u pitanju audio-vizualne scenske umetnosti i na klasično-matematički smer kada je u pitanju bilingualno odeljenje. Prosto uvek imamo u vidu da učenici osmog razreda koji polažu prijemni ispit nisu svi baš trebalo bi, ja to stalno pričam i u promociji škole smo stalno o tome govorili, da ako su već položili prijemni ispit i odlično uradili i položili, da upišu i te smerove za koje su polagali. Ali verovatno iz straha smatraju da će im dodatno taj položen prijemni ispit obezbediti mesto u školi i onda malo i kalkulišu sa poenima sa završenog ispita i kao prvu želju stave nešto drugo i eto, desilo se verovatno da su dva učenika iz ovog umetničkog odeljenja koje su položila prijemni ispit otišla pretpostavljeno na društveno-jezički smer, a kod bilingualnog odeljenja na prirodno-matematički smer. Sve u svemu, izuzetno uspešna godina što se tiče upisa. Od 130 učenika, koliko je maksimalno planirano da upiše naša škola u peto odeljenje, imamo 116 učenika. Dakle, sva odeljenja koja gde se ne polože prijemni ispit i društveni jezički i prirodno-matematički popunjeni su u prvom krugu, IT kažem takođe pun, a u ovim odeljenjima, znači u odeljenjima za scenske i audio-vizualne umetnosti 2 slobodne mesta, u bilingualnom 12 slobodnih mesta. Naravno, ta mesta ne mogu da popune učenici koji nisu položili prijemni ispit za jedno od ova dva odeljenja, tako da tu i ne očekujem da će se popuniti, ali mislim sasvim dovoljno da za jedan normalan, opušten rad. Iskustvo je pokazalo da je rad u odeljenjima sa manjim brojem učenika efikasniji, uspešniji, da profesori, pogotovo u današnje vreme, mogu da se više posvete učenicima, tako da inače je tendencija ka tome da se smanjuje broj učenika u odeljenju,
tako da je ovo sasvim dovoljno i sasvim u redu za jedan nesmetan, uspešan rad koji će dati i dobre rezultate, da i deca budu zadovoljni i profesori. Naravno, rezultat ovakvog uspešnog upisa, uspešno realizovanog upisa, mislim da je dobra promocija škole. U zadnjih godinu, dve, puno u školi radimo na tome, postoji cijel jedan tim koji se time bavi i volimo da kažemo da promocija škole nije samo u aprilu i maju mesecu pred prijemne ispite i pred završne ispite, već tokom cijele školske godine. Promocija škole počinje od 1. septembra, znači sam način rada, uspisi učenika u redovnoj nastavi, van nastavnim aktivnostima i na takmičenjima su promocija škole i profesora i svih učenika koji pohađaju našu školu. U tom smislu sam vrlo zadovoljna i ponosna na svoj nastavnički kolektiv. I ovo je jedna potvrda da se u školi kontinuirano uspešno radi, da se ima jedna vizija čemu težimo, gde želimo, kako vidimo našu školu i eto, to daje rezultate. Šta je ono što sledi ovih dana što se tiče upisa dece? Što se tiče upisa dece, pa pratimo školski kalendar koji je na portalu Moja srednja škola. 14. i 15. jula, dakle sutra i preksutra, je upis direktno u školi, a od sutra, znači 14. jula do 20. jeste mogući upis preko portala Moja srednja škola. Deca će izabrati i roditelji način na koji će se upisati. Naravno, mi ovdje imamo i komisiju za upis u prvi razred, to će biti odeljenske starešine budućih prvaka, tako da ćemo i u školi realizovati upis, a takođe, znači, deca se mogu upisati i elektronskim putem preko portala Moje srednje škole.